nebitno da li on Srbin, Hrvat, musliman, šta već, tamo su svi sportisti. Uživajte, uživajte. Bodybuilding je kao svaki drugi doživljaj uživanja. Lepota treninga, lepota vežbanja, zadovoljstvo. Vice šampion sveta, Arnold Classic, srebrna medalja i vice šampion i šampion Balkana. Da nije bilo tegova, ja bih poludao. Od svih problema sam bežao tu. Nisam išao da šmrčem, nisam išao da se bijem, da stvaram probleme u mojoj porodici, ja sam se predao tomu. Predlažem vama, ako ste došli da vežbate, danas odvežbajte ili nemojte da vežbate. Ili bez 2 koraka napred, 1 korak. To je formula. Ako ne uradite za sat vremena ono što treba, možete još 3 sata ostaviti nešto. Kratki, eksplozivni, brzi, intenzivni, dosta jaki treninzi, ali ne jaki, submaksimalni. Neko krene, da se sprema, pogane prst. Možda kaže, ja ne mogu, brate, prst mi boli, ja ne mogu. Drugi godin ću se spremiti. Ja sam imam kaj. Sve sam gubio pred sobom mišljeno kaj. Svi su odlazili od mene na puštanje. Vi ste pokazali da se razlikujete od onih što su na ulici. Oni što šmrču i oni što piju. Idu i biju se ulicom, huligani. Vi ste momci koji se bave sportom. Mene u životu niko nikada nije, da ne kažem pomogao, podržao. Bodybuilding nije olimpijski sport. I zato je najuvaženiji, i zato kada vidite Bingera na ulici, vidite Bakića kao za ja ovdje prošla Madom, kaže, gledajte što ljudi. A svi oni uzimaju. Bitno je samo pogoditi doze, pogoditi mere i napraviti priču. Muscle mind connection. E pa vidite, neće Bakić nikad ima 150, 120, 130 kg. Zato što Bakić ima malo mozga za razliku od njega. Milion puta kaže, ja se borim, samo za sebi radim. Bodybuildingom se ne bavite da idete da šetate bicepse i da glumite mangupa. Ja ne prko se mislim. Moja parola je vezana za mene. Nemojte da radite ono što svi radite. Nemojte da gledate TV. Ja ga ne gledam. Oni vam plasiraju i puštaju ono što vi želite da vidite. Menjaju vam istoriju. Morate da mislite da ste najbolji. Morate da verujete u sebe. Ako vi ne verujete u sebe, ko će vas da verujete? Svi kažu, brate, što uradite? Trud, volja, nije hemija. Sve. Ovo je sve. Ovo. Morate da ovdje imate karakter. Ali nemojte da vas ovaj bodybuildera unese u ludost i odvede u krajnost. Da budete robovi ovog sporta. Nemojte da mislite da je bodybuilding sve. I moj trud koji sam ja dao u to. Samo mogu da mrsim. I da pričaju o loše. Ali niko ne može to i neće nikada. Moramo da zamislimo, vizualizujemo stvari kakve želimo da budu. I da idemo ka tom cilju. Kada to uradimo, sve je lako. Sad će Bog da nikad ne prestanem da vežbam, ali ako me nekad nešto spreči u tome, ne daj Bože neka bolest, gde neću moći ruke da pomeram, onda ću možda i prekinuti. Ali ću možda glavom raditi ili zubima, ne znam gde ću. Nije bodybuilding sve. Bolesna nacija, bolesna zemlja, bolesni ljudi, bolesni kriterijumi, cene se, kriminalci, kurve, ološi, ne znam, šta da vam kažem više. Jedan raspad sistema, totalan, niko ne ceni spikar, kompozitora, glumca, neke ljude koji doprinese jednoj kulturi, opšte, jednom načinu života i načinu življenja. Koliko sam znaš samo dao sve gore, ti se izdvojite svaki dan. Znate koliko sam patio u dijetama, znate koliko sam noći nisam spavao, od jednog sportiste koji uspio nečemu i nešto napravio i sve to. Svaki samo radi, srce priča na što misli. Tako da sve što sam mislio sada sam mi rekao. Bodybuilding specifičan tip ljudi, specifičan sport. Google, nebitno ukucite, 100 godina će biti moja slika. 1.000.000 godina ću ja živjeti kroz njih. Moje medalje niko nikada neće stvoriti. Ovo što želite ništa drugima, što ne želite samim sebi da ništa. Ustao sam nasmejan i zaista pozitiv. Odradio sve svoje jutarnje rituale. Zakazano mi je snimanje klipa za Stanku, novi poduhvat za mene, zbog čega sam posebno motivisan. Posle svega završenog i tog umornog dana, i dalje imam samo jednu želju i 2 cilja.
koje ću ispuniti. I neću stati do okončanja toga. Sada više nego ikada verujem u sebe. Psihički sam spreman da nosim to ime broj 1 šampiona. Verujem da to ja mogu. Jer ako vi ne verujete u sebe, niko drugi neće. Zato prvo pravilo je veruj u sebe. Znam, bit ću prvi, bit ću najgori. Jer kako ja to često kažem, sebi i drugima, samo stvara šampione. A veoma velik trud, lepo telo koje može svako igraditi.